Zašto su single player igrači toksičniji od online igrača? Electronic Arts puca sebi u nogu, kao i uvek. Ubisoft gasi 15 igara, ali barem prave neke nove. I za kraj, Ljuba peva. Stvarno. Pevaćeš. Vratio nam se Šangaj. Tera me da radim stvari koje ne želim. To zvuči pogrešno. Toksični igrači i multiplayer igre. Da li postoji bolji spoj? Pa ajde da probamo sa single player igrom koja još uvek nije ni izašla. Ekipa koja se bavi razvojem God of War Ragnarok je posljednjih nedelju dana na meti udara. Nazvaćemo ih pojedinaca. Jedinica, unita, kako god želiš da kažeš. Osoba ljudskog roda. Inače, ne bismo smeli da emitujemo ovu epizodu na TV-u, da smo ih nazvali nekako drugačije. Podsetnik radi, nova Kratosova saga je najavljena još 2021. A Sony je za datum izlaska stavio samo 2022. Ono, malo jadno od njih, ali ni prvi ni posljednji put. E sad, u posljednjih par dana su krenule da se pojavljaju glasine nezvaničnih izvora koji su hajpovali zajednicu da će veoma uskoro saznati pravi datum izlaska. Prvo se oglasio producent igre Cory Balrog. Epic, iskreno, pradobro. Koji M ima prejako prezime, M je odmah demantovao te navode i rekao da se ja pitam, podelio bih sve informacije čim ih saznam, bla bla, podelit ćemo šta možemo kad budemo mogli. U suštini, rekao je mnogo, a nije rekao ništa. Što ovo je onaj lik koji je, kad svi uđu u sranje, on nekako pokušava da se izvuče iz sranje u pozoru. Brate, pa da se ja pitam, ja bi drugačije. A može drugačije, čovjek producent igre. Lik, pa, lik je producent igre. Sve zavisi od njega, kako ti dobijaš informacije, valjda ih ti daješ. U principu ništa od datuma izlaska iskulirajte i nemojte da vas lože. To je rekao onako u sitnim crtama. Kako je došao i prošao izmišljeni dan kada je Sony trebalo da najavi datum izlaska igre, zajednica je rešila da je to kap koja je prelala čašu i odmah se bacila na slanje slika, pazite do ovo, polnih organa, većini zaposlenih, kao i usputne pretnje smrću. Meni je iskreno nevjerovatno. To bi bilo kao da si ti sad ušao u kancelariju, da je tebi security rekao sljedeći mjesec dobijaš 10 soma evra bonus. Ja ti kažem, ne, to nije tačno, lik te lera. I ti, brate, sljedeći mjesec dođeš i kreneš da lomiš kancelariju jer dajemo ih 10 evra. Ne, nego uđeš go. To je bolje. U znak protesta. U znak protesta. Ali rekli smo ti da ne dobijaš. Kao dobrodošli u novi dan i bijela bam, skineš gaće. Slušajte se, veoma umereno i očekivana reakcija zajednice. Barlog je izgoreo, isprozivao te zajednice i u afektu besa obrisao igru sa servera. Nije naravno, ali svakako nije imao lepe reči za te nezanimljive pojedince ljudskog roda. Nezanimljive? Nezamenljive. A, nezamenljive, okej, to ima mnogo više smisla. Da, dobro, moje čitanje. Nakon svega ovoga se oglasio i sam Santa Monica Studio koji je poručio igračima da ne budu toksični, što je sigurno najefektivnija strategija u istoriji čovečanstva. Generalno, kad kažeš ljudima na internetu da prestaju nešto da rade, oni će prestati to da rade. Da, to je, da. Isprobano, svaki put je uspelo. Iskreno, da to rade više u svetu, sve bi bio savršen. Da. Nemojte, okej. Ne bi više bilo ratova. Da, ajde, ljudi, nemojte da ratujete. Što bom? Čekaj, što to je opcija? Prestanite da budete gladni. Okej. Trendovi na društvenim mrežama su ekstremno popularna i nekad zanimljiva stvar, ali ono što je još popularnije i zanimljivije od svega toga su kompanije koje pokušavaju da se nakače na neki trend i apsolutno izgore u tom procesu. Današnji glavni glumac ove epske priče je Electronic Arts. Da li ste primetili, svaki put kada pričamo o EA, nikada nije bilo nešto pozitivno? Da. Da. Fair. A kao što svi znate, oni su jedan od naših omiljenih studija za razvoj igara. Sigurno ste već vidjeli trend She's a 10, but she plays, recimo, League of Legends. Naprimjer, uglavnom, cela fora je oceniti nekoga desetkom, pa onda navesti šta god mislite da je smešno kako biste mu njoj srozali tu ocenu. Ne znam zašto sam imao potrebu da objasnim meme. Dobro, ali moraš da razumeš, generalno GG gledaju ljudi od preko 30-40 godina koji nisu toliko upoznati sa meme kulturom. Napišite koliko imate godina. Ponovno napišite. Molim vas, ajde baš da vidimo ko gleda GG. Jel imate decu? Šta je marketing Electronic Artsa uradio? Pa, očekivano, isprozivali su kompletnu single player zajednicu. Top! Ovo vjerovatno ne bi toliko bilo uzeto za zlo da EA već nema istoriju netrpeljivosti prema single player igrama, jer je činjenica da ne zarađuju isto para koliko i multiplayer naslovi. Ali još jedna neoboriva činjenica je da se ljudi u EA svaki dan nekako resetuju i izgube pamćenje prethodnog dana, pošto izgleda da nikako nisu sposobni da nauče neke proste stvari. Naprimjer, nemoj da razljutiš dobar deo svoje zajednice od koje bukvalno živiš. Za kraj, ostavljamo sa najboljim odgovorom na njihov originalni tweet koji je poslao Danki,
kako je moguće da su vam tweetovi gori od video igara. Glupa je drama, jako. Ali oni su nakon svega toga napravili Star Wars koji je single player igra. Da, zašto praviš onda ako ti toliko smeta? Prelazimo na EBL, činilo se da Zvezda sve više scale-uje kako se približavamo play-offu, ali onda je Valiant ipak rešio da upale monitore i samo su ih pobedili. Ekipa Oksese izgleda izabrala nasilje kad su se probudili u ponedeljak i iskalila se na Vukovima. Diamant je odlučio da se tu kraj, da je tu zapravo kraj iznenađenjima i zakucao Split Raiders na dno tabele, a za kraj meča između Nexusa i Partizana je toliko teško opisati rečima da ćemo samo pustiti insert jer smo i dalje u šoku. Taks. Neće valjda. Nemoguća misija. Neće valjda. Team song. Neće valjda. Želi da enda game, on želi ali da nema šanse, Kork ima paket. On neće čeka, valjda. On čeka, on čeka. Ne. Nema šanse. Ne vide. Nema samo šanse. O, sintaks? On sad kreće. Ja, on ko će da prešao? On se prešao! I da tebe! I da dva TP-a, jaki falao se teleportuju sintaks! Udara Nexus! Da li će Nexus na backdoor? Nema ko da stigne! I Nexus pobeđuje Partizan i stavlja ih na 6-3! Ja sam bukvalno fight pre backdoora. Ja sam, Sajna mi je prebacio reč posle minut, posle tog fighta, ja i dalje nisam mogao se nadišem vazduha. Ono je trajalo 3 minuta, ovaj Nexus nije završio, Jerko ima još. A tačno mu čuješ u glasu, ne zna da li da se smeje ili plače ili radi sve u isto vreme i samo mu je puh u glas, sve je otišlo. Molim vas dosta, sad da izađem napolje na pauzu i please, prestanite. Avatar, The Division, Heartland, The Settlers, Ghost Recon, Frontline, Prince of Persia, Sands of Time, Remake, Beyond Good and Evil 2. Ako vas bilo koja od ovih igara svrbi, velike su šanse da ćemo dobiti dodatne detalje i možda neke datume izlaska. 10. septembra za kada je zakazana Ubisoft Forward prezentacija. Šta misliš? Da ćemo dobiti datum izlaska za Beyond Good and Evil 2? Naravno da ne. 14 godina. 15 godina, ja mislim da sada već dolazimo da čekamo da izađe ta igrica i kao... Ispričaj Ljubo priču koju si meni ispričao pre nego što smo upalili snimanje. 2007. godine ja sam gledao trailer za tu igru i bio u fazonu ovo će bude tako dobra igra i jedva čekam da igram na ono... Šta je tad, Core 2 Duo procesoru? Recimo. Šta god da je to bilo, ja ne znam, imao sam 5 800+. Kad sam već kod Ubisoftovi igara, nije sve tako bajno i sjajno. Pre nego što objave nove, od 1. septembra čak 15 Ubisoftovi igara će izgubiti vezu sa internetom, odnosno bit će im ugašene sve online funkcionalnosti. To znači da će i svi DLC-evi otići offline, a u jednom slučaju i cela jedna igra će prestati da funkcioniše, iako i dalje može da se kupi za $40 na Steamu i momci, zato se ljudi bave piraterijom. Ovo mi je da ih ugasiš. Nigga. I šta sad ima tamo neki čovjek koji je kupio svaku igricu i platio svaki DLC, šta on sada rade? Ništa. Kupi pa pazi, novo, brat. Bukvalno ništa. Ima još jedna zanimljiva stvar. Nisi napisao. Ubisoft nisam napisao. Ubisoft je prošle godine lansirao NFT koji je vezan za Tom Clancy. Tako neki. Sad zamisli tu igru kad ugase. Kako se osjećaš kao NFT holder takve igre kada se ovo sam dešavalo? Loše. Kada čuješ ovako bez niko neće kupiti NFT. Kao, Ubisoft će realno samo u jednom trenutku da odluči da ugasi igru zašto bi ja imao NFT. To su ljudi koji preorderuju ono igre u milionima. Da, tako da idemo. Dobro, fair. Ako ima toliko para za bacanje, skroz je okej da kupi par slikica. Koje ne, vjerojatno ništa neće reći. I onda šalje polni organ u DM kada mu se... Kada mu se odloži igra, da. Okej. Okay. Koliko dobar sklop ličnosti, brate. Pazi, ja mu toliko zavidim. Na što su zapravo mogli da urade? Mogli su naprave kontest sa svim tim slikama koje su dobili. Znaš, ko ima najveću alatku? Mogli su toga da naprave NFT. Dokaz da igra ne mora da bude dobra da bi bila uspešna, Diablo Immortal je imao najuspešniji početak od svih Diablo igara. Iako ovakav izjavio čistoj pay to win, rupi bez dna je poražavajuća, to je nažalost realnost mobilnog gaminga danas. Inače, igra je preuzeta 10 miliona puta, izradili su skoro 50 miliona dolara za mesec dana, ali treba ovo ubaciti u perspektivu i reći da posljednja Diablo igra koja je izašla tipa pre 10 godina. A ljudi vole pay to win, pogotovo Amerikanci. Ili Azijati. Da, ili Azijati. Ljudi vole pay to win. Znam da mi ne volimo pay to win jer mi nemamo nemamo taj prvi deo. Tako. Taj prvi deo pay, mi nemamo to. Volimo da pobeđujemo, ali džabe. Ne može samo win, nego prethodno pali. Prilično cool ime Kik Sonji kaže Ljuba, otpevaj nam nešto u sljedećoj epizodi GG, a sljedeća epizoda je jel sad. Hej GG, gledajte svi, zabajate vesti koje piše Šangaj toksični. Čekaj, ali ćemo sad ono, treba nam kao iz prvog glasa Srbije. Kao. Od mene, ne. Od mene, ne.
budala budalasta, kao moje kolege ovde kaže, kako smo krenuli na kraju će Tasteless i Maračuka voditi Gigi, ala, to bi bila najjača stvar ikada. A Ozrenko Sudar, prilično cool ima i prezime, kaže, klauni piše forice. Ja bih volio da gledam to. Zapravo, ajde sredimo nešto. Tasteless, klauni, javite se. Mislim, treba samo Maračuku da dovedemo. Klauni igra u drugoj nemačkoj ligi, da tako da i ovako nema toliko posla. Emotional damage. Nadam se da ste uživali još jednoj epizodi GG-a. Ja sam Ljuba, mi se vidimo sledeće nedelje. Ćao! Ajde mi neko drugi stavi palac. E što, od posljednjih par dana su krenule da mi neko drugi stavi palac, molim. molim.